detoks peć i ovo ostalo, nego ćete morati prvo da odradite. I onda kažem, jel gledate televizor? Jeste. Pa jel gledate dnevnik? Jeste. Izvolite, točite noge za vreme dnevnika, manje ćete sekirati. Bićete mirniji, lakše ćete odgledati vesti. Jednostavno, regeneracijski procesi idu ranije. Tu imate, u zavisnosti od oni koji se bave refleksologijom, znaju koji deo stopala odgovara otprilike kojoj polovini, gornjoj, srednjoj, odnosno donjoj polovini tela, i to baš ovde napred, kako je nacrtano, odgovara tačno tako. A na ušima je kontra. Na ušima je glava najniže, a na, mislim, ovde blizu resica, a na najvišim, kao da čovjek gubi na glavi. Na ušnim resicama imamo preko 200 akupunkturnih tačaka, a uglavnom na celom telu oko 1300. I naravno da se akupunkturologija uči godinama i da jedno iskustvo od nekih 20 godina je potrebno ko za homeopatiju da neko ozbiljnije se bavi lečenjem pomoću tih metoda. Divota i lepota u ovome, za razliku od elektrolize, da ne mora da ide pod strogom kontrolom lekara. Znači, detoks peć, ako objasnite pacijentu šta i kako i s vremena na vreme dolazi kod vas na kontrolu, mnogo slobodnije možete primenjivati nego elektrolizu. Kod elektrolize morate da vidite pacijenta jako često. Da ne pretera i da ne ide jako brzo, da sebi ne naškodi, da, mislim, jednostavno vrlo često dođe do poremećaja acidobazne ravnoteže, to morate sa pH vrednostima meriti, znači to ide malo komplikovanije i praktično je detoks peć namenjen svakome ko želi da poboljša svoje zdravlje. Eto tako ja sam primenjivala, najmlađe dete je bilo oko 3-4 godine i to je dete koje je imalo nekih promena na zglobovima. Tako da roditelji su jako zahvalni, je dete šepalo, tu su i neki urađeni poremećaji metabolizma i onda su mi se još obraćali ljudi kod kojih je hiperurikemija bez tipičnog gihta i oni koji imaju giht, i kod tih ljudi je jako dobar, samo kod njih morate kombinovati sa solju i vodom i elektrolizu. Znači, otprilike na svakih mjesec dana da idu na elektrolizu, onda uradite ono sa vodom sa solju, pa onda ide detoks peć, pa otprilike na svaka 4 mjeseca onda kure idu u krug, s tim da moraju da promene način i naravno one sam pokazala suplemente koji alkalizuju organizam i naravno pošto ovde u detoks peču nemate, ali možete da kupite ove indikatorske take za pljuvačku i za mokraću i to uvek treba imati u kući da vidite na koju ste stranu, znači da koristite, da vidite da ste zakiseljeni, mada to i preko znoja se oseti. Čim je znoj onako ko da je sirće, onda već znate koliko je sati, ili recimo curi vam znoj sa čela, ulazi u oko i odmah dobijete konjunktivitis. To nije zbog bakterija, da ne grešite dušu i kad počinje meni čišćenje organizma i to ono što kažu kad mi proradi bubrez i jetra, onda moram da kupim veštačke suze, ne ove različite koji vrše vazokonstrikciju, nego veštačke suze, a to znači hemodrops, hemofarm, vršac, ne hemokulin, jer hemokulin vrši adstringenciju, nego hemodrops, to su prirodne suze i onda ispirati, jer izlaze ove kiseline za koje sam rekla iz aminokiselina, sumporasta, sumporna, fosforna i to strašno. Ili recimo, obraća mi se jedna gospođa i kaže, vidite kako me zlatar, kaže, prevario, ja kupila i ne znam koliko je platila za prsten
i kaže, vidite, koža mi je pozelenela. Ja kažem, nije gospođe vas prevario zlatar, nego vi u stvari imate carsku vodicu u organizmu, ona jako voli svinjetinu. I sumporna i fosforna hlorovodorična i sumporna kiselina zajedno daju carsku vodicu i jednostavno ta carska vodica iz njenoga znoja rastvara zlato. I pošto zlato je uvek mešavina, nije čisto zlato, samo 24 karatno zlato je čisto, kod nje izlazi bakar. To je u stvari ona žuta boja i to nije zlatar kriv, nego je njen organizam u stvari iznutra zatrovan. I neka bude srećna što to izlazi. I još jednu stvar, ako koristite nakit, bez obzira da li je zlatar, da li su kamenčići, vi svake nedelje morate da operete pod tečnom vodom sa sapunicom, da stavite nakit u vodu i na sunce pola sata. Jer mora da izvuče vaše loše energije. Ako godinama nosite burmu, nije nekada slučajno da tu osobu ne možete očima da vidite, ako je niste oprali ovako i očistili. Alergični ste na nju. Hvala vam na pažnju.